Znači, ono što večeras jeste da smo izabili, ako bude grešaka, ako bude neki dan nešto zate, da ne zamerite, jer uopšte nije pojenta toliko. Šta će oni da prikažu, već je pojenta što su bili voljni da se organizuju i da zapravo za tu devojčicu sve vas kupimo ovde da bi se za nju prikupilo ono što je bolje. Devojke, može? Želimo da vas sve pozdravimo i dokažemo zadovoljstvo što smo večeras u ovolikom broju došli da pokažemo da smo zajedno. Možemo da pobedimo sve i da ćemo pobediti sve. Večeras mi smo došli da pričamo o tome, o lošim temama, o negativnim prilogima. Ovdje smo vam da smo kazali da je želja za životom jako do svega. Svi ljudi žele, mi svih naših pokušnjih, svih naših pokušnjih. Večeras smo došli da zahvalimo Oliveri što nas je okupila, što nam je pokazala da je čovek stvoren da bi živeo i za druge, a ne samo za sebe, što nam je omogućila da u nama probudimo samo ono dobro i što nam je srca odbranila i ojačala. Da, Olivera je tebe s nama pružnosti, pokažemo da se još uvek ljubimo, da su dobrota i milost osjećanja koja nisu još uvek uhvatila u nama. Vreme u kome živemo, nudi nam samo da mislimo na sebe, da čovek ispred sebe ne živi. Nudi nam samo korist i zadovoljstvo, a kada nastupe prava iskušenja, tek tada se otkriva ko je kakav čovek. Šta nas je taj dan? Moramo da odlučimo kakav život želimo da budemo. Kakav želimo da budemo? Olivera je hrabra, budimo i mi. Budimo hrabri tako što ćemo pokazati da možemo da se odreknemo sopstvenih zadovoljstava, zaradi nečeg mnogo uzvišenja u životu. Ovo veče je veče kada idemo za pobedu u životu. Zato svi moramo da učestvujemo jer ćemo kroz Oliverino uravljenje ozdraviti i mi. Zahvaljujem večeras zbog tebe Olivera. Igrajmo večeras za pobedu u životu. Thank you.
ti si kolo vozio. Ajde. Ajde, mali, pa reći. Sačekaj, kad krene muđikaju. Daj ruku, daj ruku.